Robert, dobrze. Dobro večer, ovo snimam za YouTube, odkad nisam bila na YouTube, tu zaboravila sam kako se to kaže. Zadnji put kad sam snimala za YouTube, na onom krevetu sam zaspala, mogli ste da vidite, toliko sam bila umorna za 8. mart. Znači, ovo sve što sam vam prebacila je sa TikToka. A evo, ovo snimam zato što sad nešto razmišljam, evo s jednom pravim večeru, ovo ću s jednom sada svetkam, ovo je kukus, ovo je neko lišće, vidite imate crveni kukus, ovo i razmišljam, i evo tu sam malo krompirića, i mrkvicu, dok je ovo svetkam, s jednom mogu da pričam da snimam. Šta se desilo sinoć? Sinoć mi se javio jedan jako poznati youtuber, ja se ne znam hoće li se ovo čuti, moram malo glasno pričam. Znači, on je jako poznat, da ne govorim ime, koji je jako uspješan, poznat i jako puno zarađuje i voli YouTube i tako. I pitao mene, imam li ja YouTube i ja kažem šta mi se desilo s kanalom i da sad više snimam za TikTok. I on meni kaže da snimam. I savjetovao mi kako snimam. Dobro, on je meni rekao, evo ovo je kravata od moje mame ili od tata, ne znam sad tačno od koga, mislim da je nosio tata. A mama da je pravno, eto tako mi znate. Pošto sam snimala nešto za TikTok u vezi kravate, zato sam stavila kravatu. I hoću vam kažem da snimam više za TikTok. I tu mi se povećava broj pratitelja i svakim danom raste. I ja njih prihvatim, pošto oni prihvate mene i ja prihvatim njih, da oni, tako, da oni budu moji prijatelji odmah. Zato što mi je to tako super. Ako je vas neko prihvatio, znači ta osoba je vrijedna da i vi zapratite nju. Koliko god, ako bi rekla, ju mogu uopšte to reći, bila ona beznačajna, niko nije beznačajan, znači svako je iz nekog razloga tu. I samim tim što vas neko prati, i sam je vrijedan poštovanja. I to je način kako... To je jedan minimum kako vi toj osobi možete da zahvalite tako što ćete zapratiti. E, šta se dešava ovdje na YouTube-u, ne znam da li je to nešto da ne može. Vi pokušajte mene da zapratite, da vidite da li to može. A možete me lako je otpratiti. Možete na neki fazu na TikToku zapratiti, otpratiti i opet zapratiti. Eto. Eto tako. I sad, oni su mi kraći, nisam dugo snimala ovako duži klip. Evo, kao što sam rekla, ovo ću praviti jednu čorbicu laganu. Ja sam inače vegetarijana. I ovo će, snimala sam danas nebo, jako lijepo. I onaj mjesec je kao srp. I to sam snimala. I ali sam se zadržala. Što sam gledala neke druge TikTokere i razmišljala ili... Ja, dobro, i to je potrebno, ali slučajno pita jedna kako, zašto mi nju pratimo. Pa ja sam sasvim slučajno naletla na neku curu i tako. A ima ih puno. Znači, ima ih jako puno koje sam zapratila. A neki nemaju baš puno videa, niti snimaju, samo su otvorili TikTok da mogu druge da prate. Tako da znate da ima taj slučaj. A imate slučaj da vi tu osobu, ona prati vas, ali ona je nešto tamo napravila da niko nju ne može da prati, iz kojih razloga. To su neki ti profili koji služe samo za to da, a možda imaju drugi profil na koji oni objavljuju. Znači, postoji i ti profili, jer ja obično svakom ovako dođem i svakom uzvratim onaj. E, danas pritiskam ono ne može se uzvrati jer nema osoba uopšte ne prihvata nikog. Ima ono 0-0-0. U stvar kako 0-0-0 ako prati. Ako ne prati, ne znam. Ne znam, i to nije čudno. Ne, sigurno ima, u stvar samo vam, onaj. Uglavnom, to mi je bilo jako čudno. Onda ima vjerovatno i koliko vi na dan možete da zapratite njih. Tako, možete da ih zapratite, a onda malo morate pričekati.
Da li ima ograničen broj videa, koliko možete, to ne znam, nisam ti to imala tih problema. Mogu da objavim koliko god želim, svejedno su ti jako kratki, evo te kako to je, jako kratki ti su klikovi. Eto, kao da kažem, ovdje sam nešto okrećila. I uglavnom još imam ovdje posla i volila bi da mogu vratiti taj stari profil. Da li mogu? Taj TikToker je kupio sebi auto od te zarade i on je to zaslužio, on je puno snimao. Ja ne znam što da kažem. On je puno snimao, znači odrekao se puno tih raspusta i koliko je godina snima. Ali nekako mi je baš iznenatilo što mi je rekao snima. Jevo ja rad toga snimam. Vjerovatno je njemu žao ko vidi da neko je snimao pa odustane i da treba da se snima. Ne znam što kaže, možda i srela sam jednog dječaka na ulici i pitao me kada ćeš objaviti novi klip. Evo, pozdrav za tog dječaka ako me prati. I tako me mnoga djeca pitaju, tako da ne znam, možda otvorim i drugi kanal, da vidim. Možda otvorim ponovo i da krenem iz početka. To ću baš da vidim, eto nije slučajno što mi je više njih rekao. I ispitujem me kada ću novi klip da izbacim. Da čujem da gore klavir neko svira. Ono da će da mi se desi. Znate šta je bitno? Da ne budete vezani za rezultat. Znači radite svoj posao, a rezultat će vremenom doći. Ako ne dođe nikom ništa. Znači šta god, i to me je naučilo. Ova jedna kaže šta će raditi ako se TikTok obriše, ta platforma, šta će onda? E pa kad bi tako razmišljala, onda ne bi niko ništa snimao. Ja čak prebacujem neke fotografije u slučaju da mi se izgube ti albumi, onda to negdje da imam. Memorisano, eto. Mislim da je, kako sam sinoć snimala, sve dopisivala i jutro se razmišljam i stvar to je bilo poslije ponoći, ali ja razmišljam kako bi da treba da se povežu sve društvene mreže, znači ako imate TikTok, imate YouTube kanal, onda možete taj sadržaj da objavljujete. I imate Facebook, to je već tri društvene mreže. Instagram, nešto tu još nisam da objavljam, ne znam. Znači, Instagram, dosta njih je tamo, ima neki like, tako se zove. Znači, to je peto. Jako mi se sviđa, pošto ima dobre efekte. To sam imala na onom telefonu što sam da sredila. E sad jedno na ovom telefonu, sad ovo sve da izbršam. Tako da slobodi memory i onda mogu da instaliram ovdje taj Instagram i onda ću moći to da prebacim. Eto, ne znam što vam kažem, možda na taj Instagram da pokušam tu najviše. Ja volim kad ljudi uzvraćaju i kad ono, tu možda je tu lakše skupiti brže ove pratitelje, prijatelje. Ali mi se jako sviđa i u te mreže gdje je brže, gdje se brže može kupiti ti što više broj i pratiti. I da imate puno prekrata. Eto, želim vam puno sreće i uspjeha. Nije lako snimiti jedan klip, tako da ne mogu reći protiv nikog ništa, jer svi se trude na svoj način. TikTok mi je zanimljiv, uzbudljiv, uvijek nešto novo, tako dosta priča mi šala i tako. Pjesme, možete birate koju hoćete pjesmu i tako. Više sad to radim, ali doće vrijeme, nekad bude i moj originalni. U stvari uvijek je to originalni, ali nekad pustim drugu, tu neku već postojeću muziku koju ja želim. To je jako dobro, znači vi nešto snimite i možete izabrati muziku. Eto, to mi je jako nekako zanimljivo.
što ja, evo, ovdje će biti ovako. Kako jedino da pustim radio, pa želim tu neku muziku. Evo da im koliko ovo minuta, 10, znači, 10 minuta traje ovo što sam se. Eto, tako da vas pozdravim i vidjet ćemo da li ću otvoriti. Imam tu negdje novi broj telefona, možda na njega otvorim novi. I moram dobro da ga osiguram da mi ga niko ne ukrade. I to vama svima predlažem. Laku noć, možda ću još da snimam, vidjet ću i sad ću da prebacim ovo i da prebacim možda još nešto sa TikToka i tako pravim ukusnu čorbicu. Jako je važno da napravite nešto svježe, uvijek svježe i čorbasto, toplo, kaš, možda da se jede. To je važno za sve naći. Eto. I ja vas pozdravljam, pišite u komentar kako vam se sviđa ovaj moj klip, kako vam se sviđa moja kravata i tako slobodno. Nemojte se sručavati, možete nešto napisati, malo znak podrške i tako. Eto, ko se nije pretplatio, naletio na ovaj video, tako da tu ništa nije slučajno. Eto, molim vas da se pretplate, ako niste, subscribeujte i otkada ovo nisam pričala. A prije mi je uvijek bilo čudno kad neko ovo govori. Eto, slatki moji tuberčići, oprostite što sam ja vas zanemarila i ovaj YouTube kanal. Što sam, ne mogu ni sama da shvatim, meni je bilo čudno kad to neko uradi, ali eto i sama sam zato da što sam morala da gradim tamo. A sad kad sam već nekako tamo izgradila, bit će ih još malo 3000, znači da li sam aktivna mjesec dana ili koliko. 3000 tamo. Na Facebooku ih je ipak još više, zato što sam dužan Facebooku i čini mi se da brže ono ide na Facebooku. Prihvatanja prijatelja. Ne znam šta bi vam rekla. Vidjet ćemo na kraju na koje društvene mreže imam najviše ovih. Ali ne mora to da vas opterećuje, kod je to sad bitno. Možda ćete vi nešto reći, pa će jednoj osobi to život da se promjeni, da učinite više dobra nego da imate tamo milijarde pratioca, a niko ništa. Znači, nikad se ne zna zašto je to dobro. Nemojte biti tužni ako vidim neki su tužni što nemaju, što im ide sporo i tako. Hoće da ugase profil, nemojte. Idite dalje, snimajte. I samo hrabre, što kaže Ana, nikad ne odustaje. I uvijek nekako sveže, smislite nešto novo i slobodno snimajte. Podijelite nešto što imate, makar to bilo ovako. Evo ovako ove mrkvice što pravim. Eto, to je to. Eto, sad ću vas pozdraviti da odjavim klip i